nismo zastupili. Pa sigurno da mi je veoma drago što sam danas ovde s ovom dečicom. Nadam se da se i mojim dolaskom barem malo uveličao ovaj događaj. I šta drugo kažem, mislim da ovo je jedan, jedan lep gest od, od Petra Puoče, da, da mislim da mali broj škola futbala da, da, da radi ovo. Tako da ja mu čestitam na ovome i mislim da radi pravu stvar. Evo možda i pitanje šta možemo očekivati u nastavku prvenstva od Crvene zvezde kada je futbol u pitanju? Pa imamo sada dva mjeseca skoro da se pripremimo za drugi deo, idemo u Antaliju iz dva puta, mislim najbitnije je sada da, da dobro odradimo te pripreme i da, i da pokušamo da stignemo Partizan i da osvojimo titulu posle 5 godina, da je vratimo na Marakal. Želim vas prvo da pozdravim, a vama roditeljima da čestitam što ste roditelji velikih šampiona. Nije mala stvar kada u Novom Sadu čujete da neki klub ima 6 titula prvaka Srbije. To je velika stvar i želim da jednim velikim aplauzom pozdravim ovu decu. U sportu koji svi volimo i iskreno se nadam da ćemo imati prilike da jednog dana sa terase nas pozdravljaju, a da mi im zahvalimo što su doneli u ovom sportu napokon neko od titula. Čestitam im predstojeće praznike, novogodišnje i božićne, i nadam se da ćemo se susretati sa velikim brojem titula koji će oni podariti našem gradu. Hvala vam.